Gradacija zna za tri stepena. Poređenje zna za tri stepena. Naprimjer, dobar. Dobar, bolji, najbolji. Lep. Lep, lepši, najlepši. Ali što se dešava kada počnu o gramatici da pričaju Ena i Aneli? E, tada dođe do krkljanca. Jer tada sva tri stepena gube značenje, jer, odnosno na važnosti, jer se pojavljuje četvrti stepen u svemu. Ko je glup? Ko je gluplji? Ko je najgluplji? A ko je... Kako te boli to, glupačo? Kako te boli, glupačo? Ajde, ja ne mogu, ne mogu da gledam. Pa što sam? Pa ne boli, pa sa seba, ne znam, tvoj dečak ima 13 godina, pa tebe gleda. Ajde, nije kome ne me gleda. 3 godine ima. 3 godine ima 13 godina i gledate sa dečakom od 21 godina. Moj sin je meni rekao, moj sin je meni rekao, za dečka sam glupačo, ja navija odmiš za ruke. A šta je Eni, njen sin, rekao? Meni je moj sin vezan za to da mene deče bada srednje koji ima 24 godine rekao svaki futbaler koji je šmeđer ima stariju ženu, barem 10 godina. Tako da, ja sam šmeđer u to. Tako da, nemam šta s tobom. Aneli još ne može da ima podršku od svoje ćerkice zbog toga što dete ima 3 godine. A Enino dete ima 13 godina i majka ima podršku od njega. Jer je dete zrelije, ozbiljnije od majke i drugačije, odnosno mnogo logičnije i racionalnije shvata život. I majci je laknulo. I da se vratimo na gradaciju. Ona likuje što je on ovdje bio sa njom tri dana. Prisilno, prisilno. Glupačo, glupačo, ne likuje. Džaba glumiš šta je. Ne, neko kaže da je glup. Ne možeš, neko kaže da je glup. Ti si najgluplja osoba. Ti si mene nadmašila. Ti si mene nadmašila. A šta da... Mene si nadmašila. A šta više... Mene si nadmašila. A šta više... Mene... Glup? Odnosno, glupa, gluplja, najgluplja. E sad, ko je najgluplja? Dakle, zato postoji četvrti stepen. Glup, gluplja i sad dilema. Koje je treće mesto? Ena ili Aneli? Odnosno četvrto. Aneli ili Ena? Džaba glumiš, šta je? Neko kaže da je glup. Ne možeš, neko kaže da je glup. Ti si najgluplja osoba. Ti si mene nadmašila. Ti si mene nadmašila. A šta da mene si nadmašila? Mene si nadmašila. Šta više to da? Mene si nadmašila. Lol, hop, jo, tako je. Hajde malo pruži ta jest. Hajde. Ja ne mogu. Šta ne mogu? Lekovima i šapuće, to niko te ne čuje i to je samo kada te... Drugi kako plaća. Ajde, ajde. Kaže mi lijepo. Reče što je dobro zidit je. Ova kuća je jako bolna zbog tebe. Mislim, glupa si ko tenk. Ko tenk. Ko tenk je glup. Da. Glupa si ko tenk. Ko ti je to rekao? Tenk je teža. Gde si čula to tako? A evo, sad ste naučili još nešto novo. U toj gradaciji glupa, gluplja, najgluplja, možete da koristite i reč tenk. Ajde, kaže mi lijepo. Reče što je dobro zidit je. Ova kuća je jako bolna zbog tebe. Mislim, glupa si ko tenk. Ko tenk. Ko tenk je glup. Da. Ko ti je to rekao? Tenk je težak. Gde si čula to tako? Pa ti ili u Osijeku? Težak je glupačo. Da, da. Pa si toliko si glupa, koliko je težak. Da, da, da. Da, okej. E, koliko si glupa. La familija. La familija te bori. Dajte, la familija te bori. Da mi si imate li sve što vas ja te bori. Da, to je, da. Da, mi se izvini tebe po...
mogla tebe svojim da to lažem, a ne izuče pribrinuti. Istatuirala si vrat kao neka, brate, za moj svoj. A vasilom je abrus, kao kuća koja vrijeđa žene. Neću ti kompleksirana. Mnogo si kompleksirana. I znate šta je suština kod poređenja? I nikad ne možete da poredite dva različita pojma. Uvek se poredi jedan isti pojam ili nešto što je slično. Aneli, Ena. Pa što ovdje govoriš da si bitna od mene? Kako si onda biti od mene? Kako si bitna sad? Bitna sam, evo vidim tu koja je ta glupa. Gde si? Pa što misliš da si bitna od mene? Kako se žlaviraš? Ja sam s ovdje zaučen da te vidiš kako se žlaviraš. I ostade dilema. Glupa, gluplja, Ena, pa Aneli ili glupa, gluplja, Aneli pa Ena. Dilema koju njih dve ne mogu da reše.